Tokom noći na području Beograda dogodio se jedan saobraćaj. I sada muzika. Da. Saša Vasić. Nije znala. Odlični. Imamo. Odlično. Pa naravno, zato smo i tu. Ja mislim da je rezultat svega toga i pokazatelj stvari svega toga i ova nagrada koju sam ja dobila od Evropske atletske federacije. E sad, kada bismo pričali o značaju tog priznanja, šta biste vi rekli? U sferi vašeg posla to je kao da ste dobili... Ajde, pa izgleda da imamo. Čim ćemo da podnesemo kandidaturu? Da, tako da vidimo sad šta je oko tih malih nedostataka, kako da se to reši. Naravno, mi to nismo... Fudbal, košarka i tenis. Jel vas to pomalo nervira? Pa ne da me ne nervira. Dobro jutro i dobrodošli. I da krenemo mi od, ajde, od predobijanja kandidature za Evropsku uniju. U Domu omladine svake poslednje subote u mesecu održava se takozvani Dan za Trump. Nedaleko odatle u Institutu Cervantes izložba ratnih fotografija španskog slikara De Goya. Jedna od 20 dana danas je Koponik, zato idemo uživo na tu planinu, tamo se nalazi naš... Evo za vas, pa ćete nastaviti dalje sa svim objašnjenjima. Dobro jutro, halo. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro. O advokatskim tarifama, da li postoje, koliki su o tome Željko Simić, advokat koji nam je doneo iz svoje kancelarije... Hvala na gostovanju. Neljenu temu, hrana, sada Aleksandar Ilić je sa nama. Hvala još jedan. Hvala. Hvala i vama. Dobro jutro. Dobrodošao. Ovo dvoje koje prave galamu sve vreme, to su njih dvoje. Evo vidite ih. Još će da stavi gorak limun, to moramo da... Ali jako malo limuna, znači samo da se... Ali to se slažu. Piletine limun, to kod tebe za 5 minuta. Dakle, idemo kod naših gostiju. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Bravo. Kako si? Ste dobro? Bravo. Pored vas smo uvek dobro. Dobro jutro. Kako funkcioniše? Dakle, kako ste vas dvoje razmišljali? Prepustit ćete stručnjaku koji to dobro zna da radi, kako ti kažeš, najbolje, pa neka on osmisli. Kad neko drugi meni radi, opet mora to da bude, mislim, to je već nije baš ni normalno. Daj, Danki, mikrofon, je li falilo nešto? Pa da, pripremao je album godinu dana. E sada, koliko je tebi lično lakše ili komplikovanije, da li ti je lakše kada sam izađeš na scenu i kada sam... Danijelija, dobro, Sali, pri kraju smo. Ti sadaš još bibera, jel? Još malo soli bibera da bi ovaj sos začinili. Evo, bukvalno...